Moj današnji gost jeste Stefan Zdravković, čovek koji se bavi muzikom ili u pokušaju da se bavi muzikom i čini mi se da mu dobro ide u tom pokušaju. On je naš sugrađanin iz Vranja. Koju muziku zapravo peva i koje su mu planovi, imat ćete prilike da saznate u današnjem našem razgovoru. Stefane, zdravo i dobrodošao. Dobar dan, bolje vas našao. Rekli smo na ti. Dobro, ja to sad malo tako zvanično. I evo su slike. Dobro, hajmo, da li mogu tako da kažem, rekao sam u pokušaju, da me ne shvatiš pogrešno. Naravno. Ti si iz Vranja. Rođeni Vranja sam. Otkud ti u ovoj bajci da se baviš muzikom, ko si, šta si, ajmo to na početku, da upoznamo one naše gledalci koji nisu čuli za tebe. I opet da me ne shvatiš pogrešno, do juče si bio anonimus u ovom svetu. U suštini ovako, pre svega dobro jutro, dobar dan Vranjanci. Ja sam Stefan, imam 26 godina, važan sugrađanin, možda me ne znate mnogi. U Beogradu sam od 2002. godine i kako je počelo sve sa muzikom je duga priča, jer sam se dugo bavio karateom kao dete. Počeo sam u Vranju da se bavim karateom i odatle sve je krenulo, gore sam nastavio isto time da se bavim. I u jednom momentu, kako me uhvatio pubertet, nešto je to prevagnulo na muziku. Moj brat se dugo bavio muzikom, on je takođe imao velikog uticaja, otac i majka pevaju, ništa profesionalno, ali eto, postoji neka genetika u tom smislu i ja sam suštinski od 2009. godine već počeo gore da se bavim muzikom, imao bendove, tako da to je uvek bila neka alternativna priča, imali smo svoje autorske pesme, tako da smo 2015. doživjeli najveći uspeh sa tim bendovima. Mi smo bili jedini mladi bend koji je bio kod Ivana Ivanovića, bili smo i na MTV-u, bili smo i na Pink Musicu i svašta se nešto izdešavalo i onda kako to već sve ide u suštini, iz razno raznih razloga band opstane ili ne opstane, mi u tom momentu nismo opstali, tako da sam ja svakako nastavio da se muzikom bavim, isto kroz bendove. Trenutno sam u bendu koji sam tada osnovao, band se zove Sizip, a sve ostalo je u suštini, ja mislim, rezultat mukotrpnog i dugogodišnjeg rada i bavljenja muzikom, jer to je suštinski, danas znam, jedina ljubav koju ću imati do kraja života, onako bez početka ili kraja. A posle toga je u suštini, eto, kako je to, krenulo je u suštini vrlo velikom slučajnošću, jer sam ja jednog dana... To mi kaži, taj početak. Jednog dana sam dobio poruku da odem na casting za neku reklamu. I ja u tom momentu odlazim na casting, pritom niti znam iz koje su oni mene baze izvukli. Ja odlazim na taj casting i ispred vrata nalećem na prijatelja, poznatog glumca Andrije Daničića, i on mi kaže u tom trenutku, ma nismo se videli možda 5-6 godina, ja sam pustio već u kosu, i on mi kaže, čoveče, audicije pravimo za musical Jesus Christ Superstar, Isus Hrist Superstar. Dobro. I ja kažem, ok, hajde doći ću, jer sam ja u tom momentu već bio deo jednog musicala pre 5-6 godina. Ali nikada nisam sebe vidio u muziklu u tom momentu, ušao sam kao zamena i bio sam deo tog projekta, jedno 3-4 predstave. I kako je to krenulo da se odvija, sam došao na audiciju, spremio sam Isusovu pesmu, pustio sam kosu, jel te, i dobio sam glavnu ulogu. To je u suštini svetski muzikl koji se igra i na Broadwayu, muziku je pisao Andrew Lloyd Webber, Tim Rice je pisao tekst. To je projekat koji je započet u saradnji kulturnog centra Studentski grad i produkcije Kako vam drago. Tako da, usled korona je to moralo malo da se pomeri, vidjet ćemo za kada, s obzirom to da su sada počela veće pozorišta, možda postoje mogućnost da krene da se priča o tome. Paralelno sa tim, ja upoznam Filipa Žmahira, poznati pevač koji je od 90. godina harao ovim prostorima, možda ga znaju nekim koji ovo sada i gledaju. Treba da igra ulogu Jude i u suštini zajedno sa Vladimirom Lalićem, isto vrsan umetnik, koji u tom momentu me pita koliko ti imaš godine, kaže, ja imam 26. Kaže, pa hajde čoveče da se prijaviš za Slavenski bazar, jer on je tu 95. godine pobedio svoje Grand Prix, kad je još bila Jugoslavija.
Tako da sam u tom momentu zaista imao veliku sreću da sam se našao među ljudima koji su prepoznali taj talent u meni i dobri ljudi koji nisu prezreli toga da me negde predstave i da svoje ime stave ispred mene. Jesu to ovi snimci koji gledamo sad? Tako je, to je... To je ovaj snimak? Ovaj snimak je baš sa Slavenskog bazara i to je bila prva pesma. Dakle, tog dana smo pevali dve pesme, jedna je bila slavenski hit, druga je bila svetski hit. Tako da sam ja odabrao moju omiljenu pesmu od Zdravka Čolića. April u Beogradu, da, video sam. Kako su tekle pripreme? U stvari, tamo sve drugačije. I u stvari drugačije. Tamo je, kao kod mene ovde, ovo je sinopsis. Dobro. Ja tačno znam satnicu. Ko će da mi bude gost, u koliko sati, koliko da traje razgovor, gledam tamo, gledam iza tebe, kontrolne. Kako tamo monitore, kako izgleda tamo? Sad ću da mu objasnim samo... Organizacijski, izvoli. Vratio bi se samo u suštini... Pored Filipa Žmahira, žena koja vodi ljude od 92. godine, kako taj festival postoji na Slavenski bazar, je u suštini bila ključna karika tu. Dakle, Filip je u suštini imao ideju da me pošalju gore, ali Olga Marković je žena koja je u suštini odgovorna i koja šalje ljude i koja je zaslužna i koja bi se ovom prilikom zahvalio, kao i svim ljudima koji su direktno ili indirektno učestvovali da se taj proces festivala i mog solo pevanja započne. U suštini, Slavenski bazar je nešto najorganizovanije što sam ja imao prilike da doživim, a ne mogu da kažem da baš i nisam. U suštini, sve se tačno zna kada se radi. Znači, svaki segment tog festivala je detaljno organizovan, od papira do elektronskih natpisa kada se šta radi. Možete da vidite, ovaj orkestar je u suštini predstavnički orkestar. Dakle, to je najelitniji mogući orkestar koji možete naći na tom prostoru. U drugom delu takmičenja smo imali pomoć, to je plesna grupa Todes, oni su iz Moskve i oni su u suštini, što je teatr Bolšoj, to je u suštini Todes. Pandan? Pa, nazovimo ga tako, da. U suštini na tom su nivoju i rade sa zvezdama širom kako je SSSR-a, tako i sveta, zato što su oni zaista toliko organizovali, bilo je 14 takmičara, 14 država, oni su za svakog spremili koreografiju, pored 14 takmičara spremili su i za ne znam nija koje sve solo izvođače, poznate ličnosti koje su tu dolaze. Tako da je sve na vrhunskom nivou, zaista, ja sam predstavljao Srbiju, imao sam apsolutnu privilegiju da budem deo te manifestacije, jer su se kako prema meni, tako prema svakome od nas odnosili kao prema nekim zvezdama koje su tu godinama već. Ništa nam nije falilo, sve smo imali obezbeđeno od smeštaja, prevoza, hrane, tamo orijentisanja kada šta treba da se radi, gde treba da budemo kada neko peva i tako dalje. E sad mi kaži, koja su ti bila očekivanja pre nego što si nastupio tamo? Pa, u suštini, ja se zaista trudim da ne... Ali iskreno? Pa, iskreno sam išao na sve ili ništa. Iskreno, išao sam na pobedu i ja sam tek kasnije, meni to bio prvi festival, što bi rekli, prvo pa muško, mogu da vidi ljudi, to je preko 7000 ljudi u publici i prenose sve televizije na SSSR-u, tamo od Kazahstana do Ukrajine. U suštini, ne znam više, ja sam se pogubio, sad vrtim film i pokušam svega da setim, ali eto ta očekivanja... Kaži mi ovako, kog je datuma bio nastup? E, sad... Dobro, reći... To je bilo 16. 17. jula, ja mislim da je negde bilo. Dobro, koliko si dana ranije bio tamo? Pa, ako mi smo otišli za Minsk, ja mislim, sada vraćam film, 13. jula smo otišli za Minsk i 13. 14. čak i 15. jula, mi smo praktično 2 ili 3 dana imali slobodno, znači mi smo lutali Minskom, imali smo onako turistički smo bili zeli da vidimo šta se gde dešava i onda smo krenuli sa tim probama. To sam te pitao iz razloga te tonske probe, to ste verovatno morali da odradite. Tako je, mi smo imali tu, imali smo prvo probe sa orkestrom u Minsku dok smo još bili u toj njihovoj predsjedničkoj palati i 2 dana za redno smo to imali kako bismo se svi spremili jer svako ima svoj neki aranžman, svako ima prostora da kaže da li mu se nešto dopada ili ne. Dolazili su isto ljudi. Imao si tu slobodu, ono su imali ste?
Pa imao sam slobodu da kažem recimo dirigentu nakon što mi smo njima postali bili matrice kako to treba da izgleda i onda na licu mesta smo se dogovarali ako nešto treba da se promeni. Dobro. Tako da svako ima nešto da doda, da izmeni, nekom je bilo potrebno zbog sigurnosti da neki deo utvrdi. Tako da je to oduzelo dva dana i nakon toga smo se uputili za taj Vitebsk, to je u suštini najstariji slovenski grad na svetu, severoistok Belorusije na granici sa Rusijom, prelep grad zaista. I generalno mogu da kažem da je Belorusija jako lepa država i ljudi su divni, svako gleda svoje posle, nikome ništa ne smeta, vrlo prijatni. Priroda im je prelepa, tako da eto zaista ono, turistička reklama za Belorusiju, ko ima prilike na kode, mislim da čak nije ni skupa. Da... Što si izabrao ovaj Čolić? Zapravo, ovako, situacija je bila da sam ja prvo hteo da pevam Gori vatra, zato što je prosto izazovnija pesma za pevanje i tako dalje. I kada sam objavio na Facebooku da sam izabran da predstavim Srbiju na tom festivalu, onda su se zapravo na predlog ljudi iz Belorusije sam zapravo izabrao April u Beogradu, koja je u suštini opet moja omiljena pesma svakako, ali ja sam te kasnije shvatio da na festivalu ipak treba da se biraju te pesme koje su malo izazovnije. Temperamentnije. Pa da, definitivno. Tako da, Što, čekaj, Sanja, ovo mi je sad novi moment, mada se nismo dogovarali šta ćemo da pričamo. Ne. Tako, to je prosto istina. Svi znaju moji gosti. O čemu govorim. Što na njihovu preporuku da bude april u Beogradu? Pa zato što sam u momentu kada sam... I na čiju, stvari? Pa, ljudi sa kojima... To je ta njihova komisija, šta nešto? Nije komisija, prosto ljudi koji su zaduženi za komunikaciju između država. Dobro. Da vam posle da je to komisija. I u suštini, eto, to je bio predlog, zato što je to u suštini jedna od najstarijih Zrakovih pesama koje su u tom momentu rađene u odnosu na neke ruske romance. I prosto smo smatrali da je to romantična balada pesma. Ili je to u skladu sa festivalom samim? Pa tu ne znam što da vam kažem, zato što je na tom festivalu bilo zaista vrlo raznolike pesme. I onda sledeće pitanje moje, da li su izvođene još neke temperamentnije pesme, onda su na april u Beogradu ili Gori vatra, pa i još nešto. U smislu drugih takmičara ili... Od ostalih izvođača, da. Pa bilo je, naravno. Iskreno da budem, mislim da države kojima je ruski jezik maternji, odnosno govorni jezik, ima mnogo više izbora u biranju pesama muških vokala. Dobro. Koje su takođe, jel te, priznate i dostupne širokoj masi, lepo, milozvučne, da ih tako nazovem, u odnosu na nas, kad kažem u odnosu na nas, mislim na to da su sve te lepe pesme već ispevane toliko puta da je zaista vreme da se tu desi nešto novo. I u tom smislu sam, ja sam eto, kad sam objavio da ću učestvovati na bazaru, objavio sam to kroz snimak gde pevam Zdravko Čolić April u Beogradu, neko je to čuo i eto, na predlog njih je to bila ta pesma. U suštini, mogla je to da bude neka druga pesma, ja od Zdravka najviše volim da pevam za 8 Emilije, zato što je to tako vrlo pompezna pesma i može da se peva od samog starta do kraja sa jačinom koja to sreću mogu da iznesem i nije se desilo na Slavenskom bazaru, ali eto, desit će se kasnije, sada su već ti festivali krenuli, ušao sam u tu priču i eto sada može da se već polako... Zapravo moramo da sačekamo da se izađe situacija sa koronom, zato što to dosta utiče na celu tu situaciju i... Usledila je nagrada, tako? Tako je. I koji ti je prvi osjećaj i utisak bio? Pa, usledio je pre svega taj festival nakon Slavenskog bazara u Bugarskoj, koji se ove godine održao online s obzirom na situaciju sa virusom u svetu. Dobro. Festival Rečne note, jedan od najvećih festivala u Bugarsku koji se održava 19 godina, tako da mi je tu pripala čast da uzmem prvo mesto i eto, to je u suštini velika odskočna daska u pre svega promociji za mene, jer kao što kažeš, ja objektivno širo narodno masi jesam anonimus u nekom solo smislu, što hvala Bogu počinje da se menja i eto, dađu sve od sebe da do godine kada budem bio ovdje... Nemoj da mi to napadaš na nos sada, znači mislim ništa loše. Ne, tamo posle. Meni je iskreno velika čast zato što je ovo meni prvo javno obraćanje i prisustvo u medijima u Vranju od... Vidjet će da čitava Srbija na YouTube. Hvala Bogu. Tako da ono što se zahvalio nekim ljudima, čući i oni. Super, drago mi je, pa svakako mislim da... Kaži mi, okej, rekao si...
Emily ili zvao sam Emily. Zvao sam Emily. To je pesma koja se peva, kao što se rekao, od početka do kraja. Sa puno, puno vazduha u plućima. Da. S tim u vezi. Da. Ajde, ne zaboravi šta si htio da kažeš. Jesi imao čas ove pevanje? Jesi savladao tu tehniku? Jesi razmišljao o tome da uzmeš čas ove pevanje? Evo ovako, što se toga tiče, ja sam imao 2 časa pevanja u životu i to je bilo kada sam se spremao za audiciju za jedini akapela band u ovom regionu, čiji sam posle i bio ovaj član, Glasne žice band. Tako da sam ja najviše iskreno stvario pevanje, naučio kroz taj band, zato što je to akapela, isključivo se svojim glasom imitiraju instrumenti i od raznih pratećih vokala do solo deonica, do imitiranja gitare, trube i ne znam ni na čega. Mislim da je to počelo da se sleže nakon što sam prestao da budem deo tog projekta i eto, rezultiralo je najbolje moguće, iskreno. I u suštini uvijek će se napredovati, ja tek planiram da krenem te časove pevanja zato što želim da usavršavam te stvari. Pa to i treba da radiš, da. Pa da, zato što zaista planiram da se posvetim muzici jer definitivno je to nešto što mi ispunjava i bez lažne skromnosti, eto, već vidim da to ispunjava i drugi ljude, zašto da to ne bude obostrana korist ili zadovoljstvo. Jesi zaboravio malo čas, htio da kažeš? Nisam, za tu Emily, to mi je bio veliki podstrek. U suštini, ja sam prošle godine u nekom trenutku počeo da koristim Instagram društvenu mrežu kao neku vrstu promocije. U suštini je to počelo u pauzi od posle gde sam ja snimao na gitari neke razne kavere. I u jednom trenutku, da ispričam tu priču, ali zaista mi je to bio jedan od glavnih motiva i podstreka da ja sebe vidim u toj solo karijeri, jeste da mi je Branko Koprivica komentarisao aplauzom snimak Vlade Georgijeva. A Branko Koprivica je ko? Branko Koprivica je jedan od najvećih gitarista ovde, on je trenutno svira sa Zdravkom Čolićem i snimao je albume, ne znam ja više kome sve. Za one koji ne znaju. Da. I u tom trenutku ja onako nemam šta da izgubim, pitan čoveka da li bih hteo da nešto snima sa mnom. U smislu ti kaveri ili kako god. Našao sam se sa njim, on je našao vremena da me pozove čovek i da popim kafu, da odvoji vreme da priča sa mnom. U tom momentu pozvao me da pevam zajedno sa njihovim bendom. Bend se zove Tri rogata koji praše kako sviraju. U suštini taj bend je sastavljen, peva Boris Režak, Branko Koprivica svira gitaru i svira bubnje čovjek, ne znam, i Aleksandar Banjac. Aleksandar Banjac je pijanista Zdravka Čolića i raznih drugih umetnika. U suštini, zašto to pominjem? Ja sam prvi put otišao tamo da pevam, dakle kao neko pile koje ste bacili u sred ogromnog kokošinca prepunih bitnih i za mene velikih klava. I ja sam tu na predlog Branka pevao, zvao sam je Emil. Što u trenutku tišine i sad oni meni daju neku čast da ja sad tu odjednom dolazim da uzem mikrofon i da pevam nešto. Stvarno mi je bila velika čast i bit će mi do kraja života. Otpevao sam Emily i eto, zadesilo se da sam pokupio simpatije kako benda, tako i nekih drugih ljudi. I Branko Koprivica, koji je inicirao taj moment da ja sebe vidim u tome, kasnije je nastavio kroz moju priču sa Aleksandrom Banjicom, koji u suštini mi je i takođe čovjek koji je odvojio svoje vreme, odlazio sam par puta za Novi Sad, predstavljao neke svoje ideje, pričao sa njim i te priče sa njim, ljudi generalno nisu svesni koliko zaista samo priča može da pomogne mladim umetnicima. Dakle, niko sad tu ne očekuje nikakvu ni novčanu pomoć, niti ne znam ja šta, priča, podstrek, motivacija, mogu zaista svašta da urade. Tako da u tom smislu, kako hvala i za bend i Boris Režak mi dosta pomogao za ovaj festival, u smislu, ne znam, to su bile 2 rečenice gde on je takođe učestvovao na tom festivalu, predstavljao Bosnu i Hercegovinu pre ne znam koliko godina, osvojio nagradu. Ja sam sad njega pitao, naravno, kao neko ko je učestvovao tu, imaš li neki predlog šta, kako da uradim? I na njegov predlog sam i neki deo aranžmana i promenio, tako da su zaista divni ljudi bez sujete, što je vrlo retko danas videti u svetu muzike i imao sam tu sreću i čast. Da, evo sad sam, to sam teo da konstatujem za sreću, čast naravno. Čini mi se, a sve se vrti oko čole, uslovno rečeno, da si bio u pravo vreme i na pravo mesto. Koliko sam ja stekao utisak do sada?
Definitivno da da. Znači, da upoznaš prave ljude i da oni ti daju šansu i prepoznaju nešto što možda ni ti nisi bio svestan da posjeduješ. Pa, 100% mogu da se složim. Ali treba da radiš na sebi. Apsolutno, mislim to. Naravno, to. Apsolutno. Ne znam da se svestan toga, ali mislim da jesi. Pa, bilo bi bez veze da kažem da nisam, jer rad na sebi kao takav je neophodan celog života. I... Talenat ili rad? Pa, ovako, što se rad uvek, talenat je dobrodošao. Ako se desi talenat, opet, ako čovjek koji je talentovan radi podjednako kao neka radilica i dođe do nekog nivoa, talentovani će uvijek imati prednost u tom smislu, zato što je to, zaista smatram da je to neki dar od Boga koji ne treba niko da shvata zdravo, da uzima zdravo za gotovo, mnogi ga ni ne osveste. Mnogi kad ga i osveste, uplaše se od toga da krenu tim putem. Kaži mi, koja je ta, nešto sam čitao, ali nisam baš detaljno, nakon ovoga, još jedna nagrada ili festival, učestvovao si? Da, to je ovaj festival u Bugarskoj. U Bugarskoj, da. Da, u suštini, eto, to je takođe festival koji se godinama održava tamo i Olga Marković je opet osoba preko koje se odlazi na taj festival i zaista imam poverenje da ona vidi u meni veliki potencijal, da mi, eto, da poverenje da nastupam i predstavim državu negde i ona je u saradnji sa Nikijem Tikilijevim, koji je jedan organizatora tog festivala, kao i mnogih drugih, eto, poslala me ove godine do duše online, ali, eto, sledeće godine ću biti tamo i uživo kada se, Bože zdravlje, eventualno završi ova epidemija sa ovim virusom koja je definitivno mnoge stvari usporila. Tako da sad idemo dalje, eto sad je neka priča za neki festival sa Sicilije, pa ima mnogo drugih nekih festivala kako i u Bugarskoj, i Rusiji, i Kazahstan, i ne znam šta se postoji, tako da su sad, u ovom momentu su sad to sve mogućnosti ka kojima ja definitivno stremim. Kada će i šta će biti, ne znam ja, niti i ko drugi, tako da mogu samo da se nadam i da maštam što mi uvijek išta lepo od ruke. Kaži mi, ajde u vreme korone, odnosno virusa, jesi čitao, jesi pisao, jesi svirao, ili sviraš inače? Sviram gitaru i sviram bubanj. U suštini gitara mi je... primarno nešto, jel? Pa, primarni instrument i glavni medijum za iskiljanje svih tih negativnih stvari, jer u suštini vremenom sam shvatio da se umetnička duša definitivno razlikuje od, nazovemo, osobe koje se ne bave time, jer mislim da mnogo više filtriram stvari kroz sebe i nisam još uvijek naučio da budem kao zid, da me ne dotiču stvari baš sa svih strana, u smislu nekako mislim da smo emotivniji u tom smislu. Tako da mi je gitara stvar koja je definitivno medijum za mnoge emocije, mnoge, bilo dobre ili teške trenutke, i svirao sam i napisao sam neke pesme. U suštini, ja pišem pesme i za svoj band, i za Sizip, pišem pesme i za tu neku svoju solo karijeru. Sad, šta će da se dešava sa tim pesmama, niko ne zna, jer ja u suštini volim da te pesme predstavim bendu i da onda nekako od toga napravimo celinu, ako se naravno dopadne svima, jer bez veze da od benda, gde je svaku podjednako bitan u tom nekom energijskom smislu, da se samo meni dopadne pesme i tako dalje. Tako da je sve to proces, imati bend je u suštini imati firmu, imati porodicu u jednom. A što se solo karijere tiče, sad tu može biti da su neke stvari krenule da se odvijaju i ne mogu ništa da pričam, ali eto, ako se to ne desi, ja uvijek imam te neke svoje pesme koje sam zamislio da budu nekakav spoj južne Španije i juga Srbije, dakle da bude nekakav spoj flamenka i narodne izvorne muzike sa juga. Imam tu već i neke ideje i to u suštini, što kažu, za sada sedi u fioci, pa vidjet ćemo kada dođe vreme, ako dođe vreme da se to realizuje ili šta već. Tako da, o tom potom, stvari su tu, krenule su da se dešavaju, ne forsiram ništa, sve u svoje vreme. To je vrlo bitna stvar. Ja sam uvijek mislio kad će, znaš, kao postoje te godine 22. 23. kao u fudbalu, što ne znam, postoje otkrivanje talenta sa 16-17. Dobro. Pa kao postoji sad i u muzici i u nekim drugim sferama tačno godine, kada je zapravo to vreme, kada nešto treba da se desi. U suštini, svakome se desi stvar u njegovo vreme. Znači, nije sve u svoje, nego sve u moje vreme.
Tako da mi je to velika olakšavajuća okolnost, da nazovemo ovaj, poslovica koja mi je pomogla da, da preguram tu barijeru u glavi, da li je kao kasno, da ja sad krenem išta da radim u suštini i pogledam kao budalo nije. Kaži, dobro. To ću da ti kažem iza kamere nešto. Ovaj, iza kamere, pardon. Beograd je veliki grad. Umeđu vremenu i tvoje kolege, tako kažem, sviraju jednom nedeljno po klubovima, restoranima i tako dalje. Jesi razmišljao o tome? Pa, čisto da budeš u formi i ti i bend. Naravno, ja to radim u suštini sa... Da li je to jazz standard, da li je to Zdravko Čolić, kako god? Zvuči kao da sam podvojena ličnost, ali u suštini mi smo eto sa bendom imali možda i poslednji, jedan od poslednjih koncerta u Beogradu pre nego što je krenula zvanična epidemija i karantin u martu. I tu smo nastupali u Božidarcu i onda kada je, kada su se mere povukle, trebalo da nastupamo otvaranje bašte KST-a sa Airi FM-om, sa Kusim i nekim drugim ove bendovima i to je u suštini u tom momentu je isto propalo baš zbog korone. Tako da, bend kao autorska priča, eto tu imamo sad i čoveka koji radi sa nama, i sa druge strane tu solo čoveka priču... Čoveka koji radi sa vama? Pa nazovemo ga menadžerom. Menadžer, da. Aha, okej, okay. To mi ove, kaže. I to je počelo, pa eto, ta korona je stopirala, ali eto, konačno da se mi muzičari bavimo muzikom, jel ti? Da svako tu ima posao za sebe i eto, stremimo ka tome da svako radi svoj posao i da to na neke duže staze zaista naravno bude projekat koji će trajati i koji će da neće biti instant proizvod kao što većina stvari danas jesu letnji hiti i onda eto, borim se da ne znam, ljudi nađu novac ili da ne znam na koji način dođu do pesme za sledeći hit koji će opet trajati jednu sezonu. Dakle, to je priča što se benda tiče. Što se tiče moje karijere, ja imam tu trio sa kojima nastupamo pa već 6-7 meseci u suštini, čak i kad izuzmemo koronu 6-7 meseci aktivnog rada. I u tom smislu, eto, ta forma se održava, mi imamo na nedeljnom nivou te nastupe i ljudi dolaze uvek i puno zaista. Gde? Mesto se zove Jolly Roger, u suštini sad ćemo vidjeti da li ćemo nastavljati tu ili ćemo menjati lokaciju. Ali eto, tu smo nekako napravili bazu, isto nismo ni planirali ništa, ljudi su krenuli da dolaze, mi smo čak napravili tu priču da to bude, to bude sreda, da to ne bude vikend, i napravili smo subotu od srede, zaista, kogod bude bio u prilici, eto može da me nađe i na Facebooku i na Instagramu, na Instagramu se makar lako pamti, zovem se Prince od Vranje. Tako da tu sve informacije mogu da dobiju i eto sad ćemo vidjeti i kroz narednih nedelju dve će to opet da se aktivira i da se molimo Bogu da neće eventualno da se opet stopira zbog pogoršanja situacije, odnosno da se prosto neće pogoršati situacija samim tim i mere. Za sam kraj, koja bi tvoja poruka bila mladim ljudima? Nekima... Da se ne plaše da prodru u sebe i da zaista osveste što vole, kada osveste što vole da onda to prate svim srcem i da ne budu brzopleti i kusi, što bi rekli, da će sve da dođe i sve se isplati, pitanje vremena, ako očekuješ da se desi danas, ne desi se danas, možda se desi sutra, možda za 3 dana, ali desit će se. Hvala ti puno, Stefane, na gostovanju. Hvala vama, bilo mi je prijatno i zadovoljstvo. Puno uspeha u daljem radu. Hvala najviše. Prvo, evo, uživo pojavljivanje. Prvo, da. I ovo bude odskočna daska za neko medijsko predstavljanje tamo. Super si bio. Hvala najviše. I nadam se da se vidimo ponovo. Bože zdravlje, zašto da ne.